Ona mi stvara takav bol u stomaku, ali ga ugasi dok šapuće u mraku. Ja je povređujem i ranim jer sam kreten, tek sada vidim šta ja imam pored sebe. Ne želim nikad Barbie da te izneverim, još nam je rano, ali ja ću da te ženim. Nastup mi se svideo jako zato što nekako bila jaka energija i onda je bila malo i tenzija, sve se to spojilo u jedno. Imao sam malo i treme, ali kad smo mi pustili pesmu, kad sam krenuo da pevam, išlo sve super i publika je divna i mentori su onako sarađivali iz svojih sedišta onako sa nama i klimali glavom. Radiš me na ljubav, ne bih te preboleo, samo sa tobom bih se proveo, kroz ovaj život što sam bolje doneo. Raje!